Ovako počinje svaki čas veronauke u osnovnoj školi Radoje Domanović u Nišu. Ono što razlikuje te časove od časova u drugim školama je ambijent u kome đaci uče. Nova znanja učenici stiču sedeći u skamijama koje su stare čak 120 godina. Iz vremena kada je Pop Velja 1903. godine otvorio školu u svojoj kući. Nakon mnogo godina, kada smo dobili novi nameštaj i kada su predložili da se skamije otpišu, ja sam naravno bila protiv, samo smo ih lepo reparirali, doveli u ovo lepo pristojno stanje i oformili ovaj kabinet. Zaista su izuzetnog i kvaliteta, čim traju 120 godina. Većini đaka veronauka je omiljeni predmet. Baš volim veronauku, od kad sam došla ovde, baš mi se svidio ovaj čas. Pa naučio sam puno stvari o Bogu, o Adamu i Evi. Zapravo je cela učionica u etno stilu. Kada gajite prave vrednosti i kada se na jedan dobar način veronauka realizuje, sam čas i sam predmet motiviše kako učenike, tako i roditelje, naravno motiviše ih nastavnik, veroučiteljica, da svoje predmete od kuće donesu, slože, da brinu o njima. Tako da kutak po kutak već godinama se sređuje i svake godine, da ne kažem svakoga dana, se po nešto novo donese i objasni deci namena tog predmeta. Ima tih starinskih predmeta koji mi se baš sviđaju i uvek volim da dođem u ovu učionicu i ona mi je nekako najdraža učionica u ovoj celoj školi. Iz ove učionice, koja vraća 120 godine unazad, đaci prelaze u one koje su opremljene najsavremenijim učilima u kojima se problemi rešavaju uz pomoć najsavremenije tehnologije. Što bi se reklo, staro i digitalno doba ova škola spojila je u jednoj zgradi.